Sekula Vasiljević mi kaže ovako, zar je bitno ko će se kandidovati za gradonačelnika, da li Dragan Šutanovac ili Dragan Đilas, važno je pobediti SNS kriminalce. A definitivno je važno pobediti SNS kriminalce i nemam dilemu da će jedan Dragan pobediti. Izvesni Stršljen. Gle kako su ljubomorni na Vesića i Srđan Dragojević i Dragan Šutanovac. Ovo su vam sitna ova slova. Oni imali svojih 5 minuta i sada su prošlost. Vesić bio i ostao. Sada je tek ultra uspešan i popularan. Vesić tek ultra uspešan. Pokušajte da naučite od njega kako se radi, možda ne budete prošlost. Pa siguran sam da Srđan Dragojević nije prošlost, naprotiv, ali teško da je Vesić uspešan i popularan, tako da ne bih da ga komentarišem, mislim da je to izlišno i da će građani na izborima za grad već dati svoj komentar. Aleksandra Pivljanin, ovo je tweet koji je Bojan Pajtić lajkovao. Kaže Dragan Šutanovac da će razgovarati sa Borisom Tadićem o njegovom povratku u Demokratsku stranku, spavaš li mirno, Neymare? Ovo je tweet iz avgusta, tad je Neymar igrao u Barceloni, sad je prešao u PSG, tako da je sve moguće. Dragan Šutanovac, kraj vica, da, Dragan Šutanovac će biti kraj vica ovoga u kome trenutno živimo i u kome trenutno građane Srbije se zlopate sa ovom jako lošom vlašću. Dragan Šutanovac će staviti katanac na DS. Kako da vam kažem, mnogi su pokušali da stave katanac na DS, ali bit će upravo obrnuto, stavit ćemo katanac na ruke onih koji su krali i kradu ovaj grad. Dragan Šutanovac je bar 10 puta inteligentniji političar od Jankovića. Naravno, i duže je na sceni. Berić. Pametan ovaj dečko. Sena Todorović kaže kako to ova vlast nije uhapsila Dragan Šutanovac zbog nelegalne gradnje na pašnjaku. Ta mantra im služi samo za političku propagandu protiv DS-a. Nažalost, ova mantra ne služi samo za političku propagandu protiv DS-a. Ova mantra služi za političku propagandu i propagandu protiv moje porodice. I ovo je nešto što je zaista možda najodvratnije u mom životu, ali evo, konačno, mislim da si tu stavila tačka. Kako kaže Dragan Šutanovac kada vidi neku funkcionarku DS-a koja je bila na vlasti do 2012. godine na nekoj fotografiji? Mutna, ali draga. Ivan Grof od Valjeva. Pa ovaj dečko je poznat kao momak koji još nije imao devojku, pa valjda zbog toga ga interesuje kako ja komentarišem, inače ne komentarišem žene na taj način nikada.